To je ispričano jednom davno. Ljudski samuraj je jednom naletao na Mikarin festival cvijeća. Šta čovek radi ovde? Misli da je jedan od nas. Koja glupost. Yokai na festivalu su počeli da se dogovaraju kako da oteraju čoveka. A onda su iznenada čuli glas. Ovo je festival. Važno je da se zabavimo. Ništa se ne menja ako nam se čovek pridruži. Izgleda da je govornik bitna ličnost među Yokajima, jer kada je on govorio, svi su se Yokai ućutali. Ti tamo, piješ li sake? Da, pijem. Oho, pa pridruži nam se, slavimo zajedno. I tako su samuraj i Yokai slavili zajedno su festivala Akitsuhasura. Njihova je igra završena nerešeno, ali tada je rođeno novo prijateljstvo. Ne mogu da verujem da čovek može da me prati. Gledanje moći Yokaja će zasigurno poboljšati moje mačevanje. Ti si mačevalac? Da, trenutno putujem svetom i tražim dostojne protivnike. Hajde da napravimo dogovor. Na svakih 10 godina imat ćemo duel. Šta misliš? Radujem se tome. Samuraj je imao 25 godina kada je upoznao Yokaija na festivalu. Oni su se opet sreli i 10 godina kasnije ostali su prijatelji. Vreme su provodili tako što su pili, putovali i borili se. Kada su se prvi put sreli, samo su se poštovali, ali 10 godina kasnije postali su najbolji prijatelji. Posle 10 godina samuraj je dostigao svoj vrhunac mačevanja i pobedio sa veoma tesnim rezultatom. Kamao je bio toliko iznenađen svojim porazom da je prestao da pije i počeo da trenira da bi bio spreman za sljedeći duel. Međutim, posle 10 godina Kamai nije sreo samuraja. Ispostavilo se da je izbio rat na jugu i da su samuraji otišli da brane granicu. Kamai nije bio zabrinut jer 10 godina nije bilo ništa za jedan životni vek Yokaija. Ali kad su se ponovo sreli, Kamai je otkrio da samuraj ima već 65 godina. Kamai nije mogao da veruje kad je video samuraja sedog i sa ožiljcima po licu. Hej, stari prijatelj, da li još možeš da držiš mač? Postajem prestan za borbu. Ovog puta sam došao da kažem zbogom. Vidim. Šta kažeš na jednu partiju Akitsuhasura? Samuraj je dao sve od sebe u igri, ali je bio preslab da bi završio. Kad je spustio Haitu, Kamao je dugo ćutao pre nego što je izdahnuo. Kakva šteta.